Where are you? On siedzi bio. Teraz chodzi pora. Kako se to radi? Kako se to radi? Maš. Samo reći maš. Šabi! Kako se radi? Ovako, vidiš. Ne treba ona pomila, evo niko ide, bez znati imena. Ja znam šta treba sastaviti, ne razliješ imena. Uče, sad i ove gore šta ide. A ovo gore što su radili. Hvala. Za 10. Ne za 10, za 110. Hvala se da je gore, ne pitan. Hvala se da je gore, vidite sigurno. Bierz sudia! Nie możesz być na mnie firmą jako tortuletą! Zire! Ako može biti neka...